kudiš? Šta radiš? Šta se zapišao? Zakopčim. Ajde, zakopči. Ma daj. Ajde, idemo. Šta me snimaš, Bog ti jebo kralje. Ja ću pojesti sad picu. Da, idemo prvo do auta pa po picu. Ne da. Mogu pojesti neki kravi sandvič. Kakav? Kravi. Ravno, ozirne. Nije tu auto, pa nemamo... Jebote. Idemo u auto po novac, ko kapućina je auto. Da. Mogu mi umar. A to sve šifteri. Budemo išli